A kako? Samo, da? Samo znači od 1. jula. Sad? Od 1. da, od 1. jula do danas granični prelaz Gradina na izlaznoj strani je prešlo 57.000 vozila. Već. Tako. A ljudi? Ljudi 171.000 samo sekund. Dobro, da. Putnika. 184.000 putnika izašlo iz Republike Srbije. Ovako, ne sad u cifru, ali pretpostavljam da su 3/4 i više strani, a ovo da, naši... Da, da, velika većina je stranih, možda 70%, da, tako. To su više Turci? To su uglavnom Turci, znači ima i Bugara koji se vraćaju, zna, koji putuju kući, ali uglavnom su Turci. A ovi naši vikend turisti što idu u šoping? Pa to je sve manje, to e, nema. Se smanjilo to? Smanjilo se, da. Ti vikend turisti koji idu u šoping, to je zanemarljiva brojka. Imamo, da kažem, turiste, putnike koji idu u Tursku, u neke da. Shopping ture, ali da. I taj broj je sveden na minimum. Novopazarci, tako je, da. Sveden je na minimum u odnosu na neke prethodne godine kada je to bilo...